Sukob na Bliskom istoku i dalje u fokusu svetskih medija i javnosti uz izveštaj o bombardovanju, stradanju civila i pretnjama zvaničnika sa jedne i druge strane. Pitanje koje se stalno postavlja je hoće li se sukob proširiti na regioni, kako to sprečiti. Moji gosti ovog jutra su profesor dr. Miloš Laban, geopolitički analitičar i novinar politike Marko Lakić. Dobro jutro, gospodo, i hvala mnogo što ste ovog jutra naši gosti. I hajde da krenemo, profesore, od toga šta se i dešavalo. Dakle, Izrael je pogodio vojni punkt u Egiptu, potom se IDF njihov izvinio. Da li je to sprečilo neki dodatni sukob, što su odmah oni reagovali, rekli da je to bilo slučajno, da li je zaista bilo slučajno, o tome se isto spekulisalo, i da li je to uvod u neke nove, možda, u neko novo širenje sukoba? Pa teško da je u ovoj situaciji nešto slučajno. Pre bi se reklo da je to urađeno s nekim namerom i ciljem. Mislim da Izrael grdno greši i dovodi u pitanje svoj opstanak po prvi put od osnivanja Izraela, zato što više ta politika sile i pretnje silom očigledno više nema podršku koju je nekad imala, pre svega u činjenici da Izrael više nije tehnološki u velikoj prednosti u odnosu na protivnike, a da ima relativno malu teritoriju od 20.000 kvadratnih kilometara, gde istina živi skoro 10 miliona stanovnika i bruto nacionalni proizvod 55.000 dolara po glavi stanovnika, što su zavidne cifre, ali sve to se dovodi u pitanje ovakvom politikom. Znate šta, prizori mrtve dece, i to skoro 2000 u Gazi, ne mogu ni u kom slučaju da budu nešto što će zaplašiti Palestince i arapski svet. Arapski se svet sad više nisu oni holivudski stereotipi gde jašu na kamilama i konjima i mašu puškama. To su sad ozbiljne, vrlo bogate države i vrlo dobro naoružene. A šta mislite da je cilj Izraela na kraju to? Pa, nažalost, mislim da je Izrael podeljen i da trenutno u Izraelu glavnu reč vode ekstremisti koji vuku Izrael direktno u sukob i moram da se izrazim svoju bojazan i u propast, jer ja spadam u one koji imaju prijatelje i na izraelskoj i na, da kažem, arapskoj strani, i ono što treba imati u vidu da to više nije onaj svet iz 1973. onaj svet iz vremena kad je Izrael komandosima na aerodromu Entebbe oslobodio taoce i kad je poginuo rođeni brat kao izraelski komandos sadašnjeg premijera Benjamina Netanjahua. Prema tome, ono što ja vidim, ne može se lični momenti unositi u politiku zemlje, a pogotovo ne u svetsku politiku. I ja želim da razumne snage u Izraelu preuzmu glavnu reč i da se zaustavi ovo sve, jer bojim se da ta ideja Izraela od pre nekoliko godina da bombarduje u Iranu nuklearna postrojenja, obiće mu se sada u glavu, jer je Iran u međuvremenu znatno ojačao, naoružao se, pretpostavljam da ima i nuklearne bojeve glave, a kažu i da ima hipersonične rakete koje su velika opasnost za tu američku flotu, odnosno dve flotile koje vode dva nosača aviona u istočnom Mediteranu. Treba se debelo zamisliti nad celom situacijom i moraju razumne snage i na jednoj i na drugoj strani da se oglase i da pokušaju da se sporazumeju. E sada, kad smo kod toga, da li će moći da se sporazumeju? Evo i baš u politici današnjih Hezbolah i Izrael zamenjuju pretnje Gaza na ivici humanitarne katastrofe. Eto, kad pominjem i Hezbolah i evo ovo o čemu smo pričali, da li misli da će negde još u nekom delu regiona tog dela izbiti neki dodatni sukob? Da, skratim odmah, ne slažem se sa, mada ste dali dobru sliku, ne slažem se, znate kako, iz svake vrste sukoba jedino to isključujem nuklearni sukob, zato što je Izrael mali, pa tako te neka jedna ili dve nuklearne eksplozije bi uništile apsolutno Izrael. Izrael je toliko vojno jak da može apsolutno da se nosi sa svakom zemljom u regionu, čak i više njim, da ne kažem sa svima. Jedina, da kažem, respektivna sila to je Egipat, je li tako? Nema više situacije kao 60-ih, 70-ih godina kada je Sovjetski savez slao tenkove, maljutke rakete da zaustave egipatske tenkove na Sinaju. To jednostavno više ne mu stoji. Sirija je potpuno nestala kao vojna sila u građanskom ratu, Jordan. Ajde da to svedemo ovako na jednu vrlo
prosto je objašnjenje. Kad bi došlo do neke vrste sukob, većina tih zemalja koristi zapadno oružje. Oni ne bi imali gde da nabave delove, da održe svoje avione u vazduhu. Izrael ima najbolje pilote i najbolje vazduhoplovstvo, tako da mislim da bi apsolutno Izrael postavio apsolutno svaku vrstu dominacije. Kad govorimo o Iranu, ja se slažem sa vama da je on napredovao dosta, ali Iran ima potpuno zastarelo vazduhoplovstvo koje, da kažem, to su muzejski primjerci aviona tipa F-14 ili nekih drugih. Mislim da neće tako doći do tog velikog, da kažem, ustanka arapskog sveta mogao bi, ako bi recimo hipotetički Izrael napao tako svetu zemlju, Saudijsku Arabiju glađao njihova sveta mesta, u tom slučaju da. U međuvremenu svi su oni duboko involvirani sa Zapadom i zavise, jedna Saudijska Arabija zavisi od izvoza za nafte. Od čega će inače oni drugo da žive? Je tako? Iran zavisi od nafte. A baš kad ste to pomenuli, da li će širenje sukoba na ostatak regiona biti... Neće se širiti sukob. Neće. Znači, mislite da uopšte neće. Jer stalno čujemo, aha, Iran je možda bio iza napada, iza napada Hamasa, pa su oni rekli da nisu, ali da su opet na neki način na njihovoj strani, priča se o tome, pa da li će Iran ući u direktan sukob ili ostale zemlje? Ali kako će Iran ući u sukob? Kako će da pošalje tenkove? Možda da pošalje pešadiju, to nije sporno. To su već, recimo, uradili, pomogli da se preokrene tog rata u Siriji. Ali kako će da pošalje tehniku? Kako će Hamas da nabavi ili Hezbollah tenkove? Kako će da nabavi višecevne bacače rakete ili aviona. Da li je moguće do zapadne obale da oni dostave to uopšte? Pa znate kako ima, može. Hipotetički može, samo postoji jedan mali problem. Izrael ima 5 podmornica koje su im napravili Nemci u Kilu. To je klasa 212, Izraelci ih zovu klasa Delfin. Nemoguće. U osnovu, pored ta dva nosača aviona, to je jednostavno nemoguće. Čak i kroz Sinaj da hoće neko iz Egipta da pošalje neko oružje, to je sve pokriveno satelitima i videlo bi se. Znate kako, mislim, zvuči apsolutno onako na neki način morbidno, ali i Hamas i ti ekstremni, jel tako, u Izraelu su ostvarili svoje ciljeve. Netanjahu, koji ima ozbiljne političke probleme, mislim da je sada trenutno konsolidovao svoje redove, država stoji iza njega, Hamas je uspeo da pitanje zapadne obale i odnosno tako Palestine vrati u svjetski fokus svjetske politike. A priča se i o sad kopnenoj ofanzivi Izraela i o tom prvom kopnenom sukobu u tom pojasu Gaze. Šta može tu da se očekuje? Kako se za sada? Pa ja prvo ne očekujem da će uopšte doći do kopnene ofanzive. Mislim da je ona maska za ono što se priprema, to je napad na Iran. Znate šta me je navelo da posumnjam? Jer mislite da će zaista oni napasti Iran, direktno Iran? Pazite, kolega sagovornik je pomenuo zastarelu avijaciju Irana. Međutim, Iran ima vrlo zavidne raketne instalacije i rat u Ukrajini je pokazao u stvari da je avijacija na neki način, sem kao sredstvo za lansiranje raketa, sada u drugom planu. Tako da ta primjedba ne stoji. Onda Iran je umeđu vremenu trampio, koliko ja znam, svoje ove, kako se zove, dronove koje isporučivao. Trampio je za neke neisporučene eskadrile modernih ruskih aviona. Tako da, ali neće ovde avioni odlučiti. Ono što odlučuje, to je kad pogledate kartu, pa vidite koja su prostranstva. Vidite Izrael kao jednu malu tačku koja hoće da se proširi za možda 1000-2000. Evo i za vas imamo prilike i mi da vidimo. Sad će gledalci imati priliku baš da vide. Pogledajte, mislim, znači to su redovi veličine. I sad pogledajte iz tog istočnog Mediterana, povucite pravu liniju prema Iranu. Ona, mislim, istočni Mediteran, jer tu su ove dve flotile američke. Očigledno, posumnjao sam kad je gađan aerodrom u Damasku već 2 puta i u Alepu. U Damasku su poginuli neki meteorološki službenici tamo na aerodromu. Kome smetaju meteorološki službenici? Znači nekome ko je planirao da tu odatle krene u napad na Iran. Ja mislim da je Iran meta, da je sve ovo ostalo, nažalost, i ova mrtva deca, i ovih 2000 izginule dece koje po meni ne mogu da se pravdaju nikakvim vojnim razlozima i samo produbljuje i dalje sve te napetosti. Ja ne slažem se sa sagovornikom da je Izrael toliko jak da može se nositi sa celim regionom. To jednostavno istorijski ne ide, ne prolazi i bojim se da Izrael s ovim ovakvim oštrim nastupima i da kažem praktično ratnim zločinima u Gazi, jer vi kad bombardujete zgradu civilnu od 11 spratova zato što je tu neki terorista Hamasa koji nije meni sporan da je kao protivnik Izraela njihova legitimna meta, ali
Da li su legitimna meta i ona čuvena od onoga Jamesa Shea, portparola NATO-a, kad su nas bombali 99. Pa kaže kolateralna šteta. Pa ne mogu kolateralna šteta biti 2000 dece u Gazi. To ne može nikako biti legitimni vojni cilj. Ne može. Ja to nisam ni rekao. Niste rekli, ali iz ovoga što pričate... Ja pričam o tehnici, ne pričam, ja se s vama slažem. To je apsurd svega. Hamas je prva dva sprata, ostalo su civili, oni srušili zgradu i pobili ih sve. Ja se s vama slažem. Ja sam, čim je počelo, rekao da će Izrael primeniti prekomernu silu. Ne možete sa 3000 metara da pobedite teroristu. Nisu uspeli ni u Bosni i Hercegovini da neutrališu vojsku Republike Srpske, pa su onda gađali skladište i koje kakve gluposti. Ali nisu vojnici bili teroristi u Republike Srpske. Ne, ali hoću da kažem, niti vi, kako će oni uopšte praviti razliku između jednog, da li neko terorista ili civil? Apsolutno nema nikakve razlike tamo. Što se tiče Gaze, cilj Izraela da na neki način, eto, kako mi to kažemo, narod, očisti teren pre nego što krene u kopnenu ofanzivu, da izbombarduje sve? Mislim da neće krenuti u cijelu ofanzivu, da kažemo, odnosno, neće ući kopnenim trupama, zato što to će biti opšti masakr. Znate kako, negde Izrael, kako god da se ponaša osijono, ja se s vama slažem, to je nedopustivo. To napravili su geto, nisu ništa naučili Jevreji svoje istorije, tako sa Varšavskim getom, pa i tamo su na kraju bili toliko očini da su podigli ustanak i rekli koliko god da košta oni bolje to nego da sačekali tu, da kažem, mirnu smrt. Ja se sa vama slažem, ali neće, zato što znate kako i da uđu tamo. Prvo, Hamas će pogubiti sve te taoce. To će sve završiti na YouTube-u, internetu. To pravdam, kažem, mislim da nikome nije u interesu. Druga stvar, ne postoji način da vi napravite jasnu razliku između civila i teroriste. Evo, ja sad stojim ovde, ja sam civil, uzmem pušku iza sebe, ja sam terorista. To ne može niko apsolutno da napravi razliku. I to, ja pravdam, kažem, ne znam neki slučaj u istoriji da neko uspeo da pobedi terorizam ili tako što bi dovezo tenk ili haubicu. To jednostavno ne ide. Eto i obojicu, gospodin Lakić, ne zaboravite, Izrael se ponaša tako kako se ponaša zato što ima Ameriku iza sebe. To su dva nuklearna nosača aviona, svaki sa po 90 aviona. To je veća borbena sila nego što imaju mnoge tamo države. Znači, Amerika štiti svog patrona, dok je Amerika tamo, Izrael može da radi apsolutno što želi. Samo jedan amandman na to što kažete. Sve se slažem. Međutim, hipersonično oružje, to se videlo na ovih nekoliko pogodaka Kinđala u Ukrajini, toliko je moćno da ono što je rekao gospodin Medvedev, da su nosači aviona, kad je Kinđal u pitanju, gumeni čamci, američka strana bi morala dobro da uzme obzir. Jer ako dođe do toga da, ja sad stvarno ne znam, to je spekulacija, neki tvrde da Iran raspolaže hipersoničnim oružjem. Ne postoji na zapadu protivavionski sistem koji zaustavlja hipersoničnu raketu. Postoji, kako ne postoji. Udar... Patriot u Ukrajini već apsolutno je uspeo da neutrališe Kinđale. To nije, to nije. Niste u pravu. Ja imam drugačije informacije, jer Kinđal ide 8-9 maha. Pazite, ja sam ipak radio tolke godine na ETF-u i znam šta su ti numerički podaci tehnički. Nešto što ide 9000 km na čas, a sad Rusija raspolaže i eksperimentiše. Dobro, a prosto, otišli smo sada na Rusiju i Ukrajinu, to ćemo sledeći put, samo za obojicu pitanje. Da li mislite da će u narednom periodu doći do bilo kakvi smirivanja ili će ovo trajati? Nažalost, mislim da neće, jer evo da se složim sa sagovornikom u tom smislu da Izrael smatra, odnosno ja mislim da on nije to sad više, ali Izrael sebe smatra da će sve da reši silom i oružjem. Ne može se to tako rešiti i to će dovesti do eskalacije sukoba. Nažalost, mislim da je u tom sukobu onaj koji ima malu teritoriju, bez obzira na to koliko je naoružan, i stoji Amerika iza leđa. Pitanje je kako će to se završi. Videli smo da od, i to je jedan veliki američki političar, sad mislim da je Kissinger rekao, da ste pogrešim, od toga da budete američki neprijatelj, gore je samo da budete američki prijatelj. Pogledajte kako su se proveli Afganistanci koji su podržavali Sjedinjene Države kad je nastala bežanija. I to ćemo razraditi više, profesore. To mora da se uzme obzir da sam Izraelac, a ja imam simpatije za njih, kao i za arapski svet. A gospodin Lakiću, što se tiče... Ja bi spustio loptu i krenuo u neke razgovore. E sad, profesore, gospodin Lakiću... Progovori su već u toku. Da li će imati ikakvi... Mislim da je Izrael da je teo da uđe kopnjom,
bi već ušao. Ne zaboravite da oni znaju tamo svaku adresu. Ne, da kažem, ne znaju, ono, imaju spiskove stanara. Mogli su da preseku teritoriju Gaze već na dva dela, odnosno na tri dela, da izoluju sve to, da kažu manje enklave i da se bore. Mislim da im to nije interes i mislim da neće ući. Mislim da su pregovori už počeli već. Međutim, projekte... Da li će da dati ikakvih rezultata? Mora da se zapakuje. Mi smo pričali malo pre u kolima. Palestinsko pitanje mora da se reši jednom za svagda. I sada da nađu neku formu i da kažu evo sad ćemo da zaustavimo, za 10 do 15 godina kad odrastu ova deca koje su bili vinovnici i svedoci ovog bombardovanja i pogibiju, oni će ponovo uzeti oružje i napasti Izrael.